Добре, да. Давайте чуем. Чуете? Слабо. Слабо. Пробуй сада. Сада? Одлично. Е, сада. Dobre večer svima. Hvala što ste po ovakvom vremenu došli. Ako ćete nekoga da krivite, da krivite mene. Večeras sam ja tražila da bude napolju, zato što sam mislila da će da bude 40 ljudi unutra i da će da bude rizično. A doktorka Kisić je rekla, ja nju moram da slušam, ona, eto, tako, volim. Šalim se, naravno. Svakako, još jednom dobro večer. Hvala što ste došli da podržite Stefana za njegov prvi roman. Znači, ovo nije njegova prva knjiga, ali prvi roman jeste. I što ste došli da podržite i nas u našoj zavičkoj kući. Stefan je objavio, kao što sam sad rekla, tri zbirke poezije i to Sve je baš lako, Pion sa margine i Raštimavanje. Tako. A večeras on vama predstavlja svoj prvi roman, svoju autobiografiju. Ono što sam još htjela da kažem, to je da Stefan nije samo večeras ovdje gost autor, nego je on, ajde da tako kažemo, možda malo i domaćin, jer on je i član redakcije Nove poetike i on je naš dragi, evo ja se usuđujem da kažem da je i moj prijatelj. I sve o svemu, htjela sam još da kažem da je ovako u ovom uvodu, da je on pokazao i domaći na sajmu, tako je, Stefan je prošla dve godine ili samo jednu godinu, tako, dve godine, on ima radni staž od dve godine na sajmu, gdje je prodavao knjige i tamo se upoznao sa čitaocima, je li tako, svi su baš voleli s tobom da se druže, da, jeste. Ništa, svakako, htjela sam još samo da kažem da je Stefan pokazao, u ovom uvodu, znači da je Stefan pokazao da je podjednako, da se podjednako dobro snalazi i u poeziji i u prozi i da jednim i drugim književnim izrazom sjajno barata i da veoma uspešno ume da iskaže i poetski, ali i prozno svoje misli i osjećanje. I evo da ja više ne bih pravila uvod, ja vas molim da jednim aplauzom pozdravimo Stefana Kirilova. Hvala svima što ste došli. I hvala onima koji nisu, jer bi ga malo ih je sprečilo izvršca nešto, ali okej. Okay. Dakle, šta ide dalje? Pitanja. Njihovo tvoje, njihovo. Moje. Tvoje, okej. Okay. Dalje nastavljamo program. A posle ćete. Ja bih voljela da vi učestvujete u promociji, znači sve što ja kažem, vi samo javite se da me demantujete ili da demantujete Stefana ili da mu nešto mu prebacite ili meni, ali nemojte molim da što smo napolji, meni ovako sam pogrešila sve, to nije bitno, evo svi znamo. Dobro, sve ovako. E, Stefane, moje pitanje prvo je sljedeće. Tvoja prva prozna knjiga, pa ni manje ni više nego autobiografija. Znači, ti si odmah direktno nastavio do duše možda malo i svoju poeziju, jer meni se čini da i u tvojoj poeziji ima dosta priče iz svog života, tako da si u stvari nastavio ono što si započeo u poeziji. E sad, kako si se snašao u prozi? Jer moje mišljenje je da svako ne može da piše poeziju. Znači, za poeziju moraš da budeš talentovan da bi se u tome snalazio, a proza je opet, po mom mišljenju, malo lakša. Ali, sa druge strane, poezija je kratka forma, pesme su kratke, a roman je ipak jedan krupniji zalogaj. Pa kako si ti uspeo da se snađeš iz te kratke forme poezije u, boga mi, jedan ozbiljan zadatak kao što je roman i koji si uspešno savlada? Pa u suštini ne zalazi mnogo od forme. Poezija nekad ima malo poduži stil, ali ovdje ima dosta proznih, dosta poetskih momenata u prozi, mislim to sam ti rekla. Tako da ne zaziram mnogo od suštine. I nastalo je svakako spontano, ništa nisam imao neki kao kalup, skicu, ništa. Najviše se dešavalo u martu kada je bila korona. Uglavnom jedno 5-6 glava sam napisao u februaru i ostatak u martu, tako da za jedno mjesec i nešto je nastalo sve to i nije mi bio neki problem.
I ostavio sam da zvuči i izgleda dosta sirovo, jer kao prvo je delo, pa neću mnogo da prepljam i da ulepšavam. Tako da možda neko naredno će izgledati, ja mislim, značajno drugačije i ne znam, možda malo bolje. Ovo mi je malo i dalje ipak sirovo po meni. I da može da izgleda bolje, ali ostavio sam sada da izgleda tako. Da. Jeste vi slažete da je delo sirovo? Ja mislim da nije. A vama? Nije. Ne. Ne, nikako da. Pa ne znam, meni se dopada baš zato što je tako, jer delo mi je autentičnije, baš zato što je ovako kako je napisano. Da si ti to malo više šminkao ili da si ti sad nešto tu dodavao, neke svoje, ne znam, možda malo više fantazije i to bi onda išlo neku drugu priču. Ovako je, ako već pratimo bitničku, život. Ako pratimo već bitničku generaciju, onda je to to. Dobro, znači, je li ima neko da nije pročitao knjigu? Ne, e, o, super. Dobro, nema problema. Nećete dobiti jedinicu. Može. Ne, nije teža forma, nego nije lako da je, ne može svako da je, ja na primjer ne umem da pišem poeziju, a prozu umem. I zato meni delo je teško, zato što ja ne umem da je pišem. Sreća, pa sad možda, ja sam baš bila čuvaljuća za poeziju, da je nekako sad kad mi izašla je truma, da izvan, ne, uopšte meni ona rime, da možda... Aha, pa razumem. Pa jesu, pa... Reći tu mikrofon da... Možete, da, evo ja ću. Ne, plašite se mikrofona. Plašite se. Probat ću onda ja da pišem poeziju, možda mi krene. U prirodi, vrlo. Dobro, i ja isto. Ali navikla sam se. Da ne širimo sa temom. E sad, znači, evo za vas koji niste pročitali, samo ovako siže, naravno, nećemo pričati što se dešava. Znači, u ovom romanu pojavljuje se 6 godina života, je li tako? Počinje, znači, u principu to je Stefanov život, ali mogao bi da bude bilo koji drugi mladi čovek u Srbiji. Roma počinje tako što mu dijagnoza facijalisa menja život iz korena i ona prosto je neka vrsta započinjenja borbe sa neko bekstvo iz dna koje mu nudi njegov rodni grad, koji je on ovde nazvao Vetrograd, a on će sad da nam kaže što. I sve o svemu, ajde da te pitam, znači ti si zapravo hteo ovde da po mojom mišljenju, ja sam pisala recenziju, samo to da kažem, i moje mišljenje je da si ti zapravo napisao jedno svetočanstvo o, kako ti kažeš, to je tvoj izraz, pogrešnom srastanju mladih naraštaja zemlje Srbije. Pa je moje mišljenje, prvo ajde, evo, ovo što sam te pitala, zašto Vetrograd, ali ja dobro pretpostavljam da je jasno, ali to prvo pitanje, a drugo pitanje je zašto baš autobiografije? Zašto ne roman koji govori o nekom mladom čoveku? Zašto baš si o sebi želao da pije? Mislim, zašto si baš tako, eto, tu formu izabrao? U suštini prvo Vetrograd je kao u vršcu duo vetar 200 i koliko dana? Ne, koliko dana u godini, 200, ba oko 300, od 365 preko 120, 30 na sat, mislim, zato imamo i ludnicu, onako malo kao, tu skockana, nije ne smenja, stvarno, mislim, idu ljudi od vetra u ludnicu, i Vetrograd, najviše Vetrograd, jer bio je festival pre jedno 5-6 godina kao muzički tu u Domu omladine, koji se zove Vetrograd, i nastupili su ti vršački bendovi, i to mi je ostalo kao usećanje, eto kao, možda sam im uzeo deo, pa autorskih prava, međutim autorsko pravo u Srbiji nisu nešto posebno zastupljeno, tako da. A što se tiče autobiografije, u suštini odrastao sam i čitao sam knjige nakon što sam završio sa, ne znam, sa Kingom i tako tim hororima, krenuo sam da čitam Bukovskog, Kerouaka, Ginsberga, ne znam, Millera, Valjarevića, našeg ovamo, Fantea, da, Momo Kapora, svih ljudi koji su mi na neki način doprinjeli, koji su mi na neki način doprinjeli tom kao autobiografskom stilu, kada sam vidio da ljudi nemaju straha da pišu o sebi, meni je bilo mnogo lakše. Kao. Mislim, i u poeziji se izražavam na taj, da, emotivni način i kao ne predstavljam neki poseban problem. Tako da.
E sad, pošto si sad malo pročitao ovdje što ja piše, pripisuješ od mene, ali sve svemo dobro. Znači, ja sam tela baš da postavim to pitanje oko Bukovskog. Mislim, nisam tela postavim, sam tela spomenem. Znači, Stefan već spominje u knjizi da u jednom delu on opisuje kako čita. Zapravo, to su neki njegovi čitalački, ali možda čak i ispisateljski počeci kao uzori. Bukovski, Fante, Kerouac i tako dalje. Znači, ta grupacija pisaca koja značava tu bitničku generaciju. E sad, po mom mišljenju, tvoj roman najviše podsjeća na Kerouaca, koga su zvali kralj bitnika, i taj njegov kultni roman Na putu. Pa to ću te pitam, to ću da te pitam posle. Imam neke detalje, da te pitam što ne pišeš kao ova ili onaj, neke stvari. Jasno je. Znači, sve u svemu, pošto kod Kerouaca ili uopšte kod bitnika je to neko delo koje zapravo odražava želju za oslobođenjem društvenih konvencija i oni zapravo se trude da na osnovu nekih nekonvencionalnih metoda, da tako kažemo, konzumiranje narkotika ili već alkohola i tako dalje, znači da oni na taj način pronalaze oslobođenje i traže neki novi smisao postojanja. E sad, znači, i kod tebe dosta toga ima. Znači, lik tvoj je jedan mladi čovjek buntovnog duha, simpatični gubitnik, osobenjak, moglo bi se malo tako reći, koji znači teži samoći i teži nekim delirijumima, kao stanjima u kojima ga najdublje prožima svet i uopšte sve ono što ga okružuje. Koliko si uopšte uspeo da dosegneš taj smisao za kojim si težio, kao što i ovi drugi pisci? Da li si uspeo tim tvojim nekonvencionalnim metodama da nađeš to što si tražio? Pa kroz cijelu srednju školu prožima se eto kao alkohol, lake droge i ostalo. I nudi neki smisao slobode, međutim nismo bili nešto pretjerano slobodni kao ni što smo sada, ali bilo nam se manje briga, bili smo bezbrižni i kao mogli smo više da se posvetimo sebi i tom oslobođenju nego sada. Tako da, s ovog aspekta mi je lakše da pišem o tom vremenu. Sada ne bih mogao da se nađem u tako nekom stanju. Mislim, mogao bih, ali bilo bi suviše destruktivno. Tako da, nisam uspio još. Mislim, stvarno bih volio da imam neku avanturu kao što imao Kerouac ili Milan Oklopčić, kao da idem negde i da pravim sranja i da me baš briga za sve. Mislim, njima se to, pa da, druga vremena, njima se to dešavalo posle rata, pa biće, da. Biće posle virusno sranje. Posle sranje. Biće da. Posle rata tako. Biće, samo da rata ne bude. Dobro. Tako da, voleo bih da stvorim neku tu vrstu avanturističkog duha, međutim, u ovom vremenu sada mislim da nije baš trenutno moguće, ali Biće. Inače, samo da znate da Stefan nema pojma koje pitanje ću da mu postavim. Ja sam želela da mu dam, da on se spremi, ali on je rekao da neće, da sve želi da bude spontano. Tako da vidjet ćemo kako će reagovati na neka poslednja pitanja. Ok. E sad, roman moglo bi da se kaže da nosi neki motiv prokletstva provincije koje je jedno dete grada, puno emocija, prosto doživljava, zato što je drugačije, doživljava prosto svoj pad. I to dotiče, zapravo dolazi do nekog dna u kom vladaju malograđanska pravila. Ja sam samo evo izdvojila, ovo su Stefanove rečenice, iz koga proizilaze otupljeni, naborani ljudi uništenih ruku, poniženi i uvređeni koji hodaju kroz ulice koje nude ropstvo, depresije i pustoši. Mislim, jasno je da je i ovdje poetski zaista zastupljeno i u romanu. Tako da sam lik, glavni lik beži u vizije i stanja, kao što sam rekla, kada caruje alkohol i hašiš, gde on na taj način bistri svoje misli i oštri svet, oštri lepotu sveta. E sad, moje pitanje je, primetila sam, znači, ovdje ne samo što prikazuješ u neku ruku svet oko sebe, kome ti u neku ruku ne pripadaš, tako izgleda, kao da ne možeš da se snađeš u tom svetu. Primetila sam, dok sam radila lekturu, da si svoje rečenice, znači koje ti izgovaraš, crtom
ovaj, obeležavao, a svih drugih učesnika likova, oni su svi drugi pod navodnicima. Da li je to bilo slučajno ili namerno, ali meni je prosto delovalo da je i to bio jedan od načina da prikažeš koliko si ti potpuno izolovan od, od tog ostatka sveta u, u, ve, u Vetrogradu kome u neku ruku ne pripadaš. U suštini samo nepripadanje u srednjoj školi se odnosilo na, ne znam, okruženje samostalno, mislim, sam facijalist i sve što se desilo, desilo se zato što nisam imao neki izduvni ventil. A to što se tiče crtice i toga, zato što ako stavljam i tu navodnike, uglavnom bih stalno nakon tih navodnika morao da odgovoram sa, rekao sam, odgovorio sam i tu, a to me smara malo previše. Tako da, ali, ali nema veze da i simbolika nije loša, nisam ni pomislio na nju, ali čak i jeste tačno, da. S neke strane jeste, tačno jeste, da. U suštini, društvo i ljudi s kojima sam bio okružen prijeli su mi i grad mi je prijao, ali samim tim kao ljudi koji, ostali ljudi koji čine taj grad nisu baš pretjerano adekvatni za, za odrastanje, tako da. E sad, ono što, što je karakteristično, to je da, da si glavni lik, odnosno eto ti u ovom romanu, znači nema, nema mirenja sa sudbinom, znači nema, prosto nema letargije. Taj bekstvo iz te letargije je neka vrsta bunta, drskosti, kritiku sveta koju izgovaraš jasno i bez dlake na jeziku. Znači u nekim momentima ti navodiš konkretno šta zameraš ovaj, ljudima koji te okružuju, znači stanovnicima Vetrograda, pogotovo mislim da ima onih momenata kada kažeš kako ljudi ostavljaju svoje stare same u staračkim domovima ili recimo na koji način se ovaj, poslodavci ophode prema svojim radnicima, na koji način ceo sistem pokušava da, da svoj hipnotisanu gomilu da manipuliše njom i tako dalje. Znači, tako da sam s te strane primetila da ti u toj nekoj kritici društva pronalaziš, ajde da tako kažemo, jedno, jednu vrstu ventila, a opet sa druge strane primetila sam da je veći deo, jedan dobar deo romana se odnosi na, na festivale, znači na muzičke, odnosno alternativne bendove, rock bendove, punk bendove, nebitno, znači i na kraju krajeva i ti si član jednog benda. I, i kao neka vrsta da, muzike koja ti pomaže takođe da, da bude neka vrsta ventila. Pa je to moje pitanje, znači htjela sam da spojim ove dve stvari. Koliko kritika s jedne strane, kritika društva, prosto to izbacivanje iz sebe onoga što nije dobro, i sa druge strane muzika i slušanje muzike, čak i konzumacija muzike, ako tako možemo da kažemo, koliko ona, koliko jedna i druga stvar pomažu da se pobegne iz, iz sivila koji okružuje? Pa u mom slučaju, mislim, muzika me prati od odrastanja i doživljavam je dosta bukvalno, kao što njihovi svedoci doživljavaju Bibliju, taj neki fazan, ovaj, i dosta mi pomaže i dosta me vaspitala i oblikovala kao čoveka. Čak i alternativni bendovi od alternativnih koji imaju malo depresivnije i teže tekstove, svarili su me i nisam imao prema njima neko, ovaj, neku odbojnost, već su me očvrstili kao što me očvrstili život u nekom tom kao smislu. Tako da muzika je dosta, dosta dobar deo života vodilja kroz, kroz odrastanje i kroz, kroz život uopšte. A kritika kroz književnost? Književnost i muzika su, da, dosta spojeni, pa posebno u California Bluesu Milana Oklopčića ima jako velike preference muzike, gde sam otkrio isto dosta bendova za koje nisam ni znao i jako je dosta povezan. Tako da, cijelo to doba 70-ih, 80-ih mi jako prija kao da sam tamo, ali ono, mislim, čak i u sadašnjosti mogu da se udržim na taj način što konzumiram preostale delove prošlosti koji neće da izumru svakako. Hvala. E sad, ja bih se opet vratila na ovaj facialis koji, kojim počinje roman. Znači, on je pokretač radnje, ali ja sam naravno, kao što sam našla za sve i svašta nalazim simboliku, tako sam ja našla i za facijali simboliku. E sad, znači, pošto je ne samo pokretač radnje,
koji ti, koji je na tebi, koliko sam ja imala prilike da, da shvatim, ostavio je trag na tebi. Prosto je promijenio način života i jeste tu poslednju godinu, poslednji raspust, jel tako, pred naj, kako se kaže, spokojniji, ono, naj, najlepši. Ali ja sam nekako taj facijalis doživjela i, i kao simbol, ja mislim da ljudi znaju što je facijalis, znači to je grč na licu, tako, gde ne može... Pa dobro, da, ali ta, tako, tako, ali grč koji je iskrivljeno lice, ali tako, znači iskrivi lice, tako je. Umrtine, tako je. E, ja sam ga doživjela kao simboliku grča koji, koji, u kome se nalaze mladi u, u našem društvu, ali isto tako sam ga doživjela u ove knjizi i kao grimasu i ruganje u kalupljivanju i nametanju pravila. Znači, da li bi moglo da se kaže da je facijalis bio okidač za tvoje preispitivanje života i prekretnica da ti postaneš neko drugi? Znači, recimo, ne samo da si sada ovde gde si, znači nisi više u Vršcu nego si u Beogradu, nego i da budeš neko ko objavljuje već četvrtu knjigu. Sa neke strane moglo bi da, da, da svakako verujem da ima nekog uticaja, kao što ima i društvo u kom sam se nalazio. To je cijela srednja škola, ne znam, ono, turbo doživlja i odrastanje. Pun gas, kao što bi se danas reklo. Preteča puno gasa. Ovaj, samim tim sam se grčio svakako, jer kao ne pripadam tom, jer sam odrastao i vaspitavao se na neki drugačiji način. Tako da, verujem da nije bilo toga, možda ne bi kao objavljivo, ali da, verujem da ima dosta utjecaja. Tako da mi je, u suštini mi je drago što sam se malo destruktivno osjećao, jer kao donelo mi je dosta blagodost. Pa da. U svakom zlu ima neko dobro, tako. E sad, u tvom romanu pojavljuje se čitav niz usputnih likova koji su vrlo upečatljivi u, u svojoj komičnosti. Znači, mislim da se tu u tim momentima najviše i, i iskazuje tvoja duhovitost. Ja bih posebno, na primjer, istakla jednog starog gospodina koji zajedno sa tobom, jel, odlazi kod kiropraktičara i, i ne želi nikako da odustane od svog života, pa čak i od svoje impotencije. Zatim imamo, pogotovo mi je bila zanimljiva ta konobarica koja je oznojenog lica, pa ali ima ovaj, nacrtane obrve koje kao da plivaju. I, i devojke koje na maturskoj večeri se izbacuju zadnjicu da bi se bolje slikale, a izgledaju kao da imaju išijas. Znači, to su sve tvoji, ovaj, tvoja. I u stvari, znači, ti si sa vrlo malo, ovaj, kako da kažem, pa da, one, slika i prilika našeg društva, zapravo, to su prosto neki tipovi društva koji se danas pojavljuju, a ti ih se vrlo malo reči oslikavaš i, i jarkim bojama odcrtavaš. Vidi se da si ipak pesnik, znači po tome se vidi koliko je tebi sa malo lako da kažeš mnogo. Ovaj, e sad, moje pitanje je ovako, koliko je loše za nas sve što takvi likovi postoje? Kao recimo ove devojke i tako dalje, znači te pomereni. Pogotovo ima onaj jedan moment da kažeš oni, oni, oni likovi koji su, da im je grlo ispečeno rakijom. Znači, na njih kad, kad kažem koliko je za nas loše što takvi likovi postoje. Znači, koliko je za sve nas loše što oni postoje, a koliko je za tebe dobro što oni postoje, jer su oni način da, za tvoju neiscrpnu inspiraciju. Pa mislim, njih će svakako uvek biti, ali... To je neki ciklus koji ne možemo više da zaustavimo, a samo potezanje tih tema ili, ne znam, prozivanje ne mora od mene da bude, ne mora od mene da stvara nekog nadupnog lika koji će sa njima nešto da, da, da priče i sere, ali kao, ne znam, oni svakako postoje, ali mi je drago što vidim takve stvari, neko ne primećuje, neko je u tom krugu i cirkuliše i kao posle toga ode kuće, ode zaspi i sledeći dan se budi, ide na posao i sve ostalo. Zapažam takve stvari jer od uvijek i zapažam, jer malo sam ono, nisam toliko povučeniji, ali kada prolazim kroz grad ili bilo da ono, nosim slušalice i kao kružim, ništa se ne dešava preterano i nisam u nekim vodećim krugovima ljudi sa kojima bih mogao uvijek da pričam, nego eto malo stojim sa strane kao i posmatram. Znači, moramo da vodimo računa kada Stefan posmatra, možda nas upaci u roman.
E sad, e sad, ja moram, iako sam rekla, pitala sam i niste htjeli da učestvujete, moram sad nekoga da pitam, da li ovdje ima neko ko se pojavljuje u Stefanovom romanu? E, lepo. Jel možeš, molim te, da na, možemo na ti? Možemo. E, super. Prvo što si izbatovno i izvinjava. To je samo prema Bata. A, to je samo prema Bata, dobro. Ja sam malo sam starija od Bata, ali šalim se, šalim. Dođi da, molim te mi kaži, dođi sedi s nama, sedi s nama. Kaži, molim te, kako izgleda biti ovekovečen u Stefanovom romanu, jer, pazi, znači, on je tebe ovekovečio u romanu i ti si sad večno ostaješ u romanu, znači, ti si sad u knjizi za uvek. Pre svega hvala na pitanju, tebi Stefane, hvala na ovoj promociji i na menšanovanju, što bi se rekla, naš moderno. Pa iskreno, s jedne strane je jedna jako lepa i velika privilegija i generalno ponosan sam na njega, pogotovo pošto ga pratim celog svog života. A pored toga smatram da je poprilično jezivo jer postoji nekakva mogućnost da će Keva provaliti ko sam ja zapravo u njegovom romanu. I mi to može, da, o tim stvarima ono kao nismo razmišljali na vreme i onda jednostavno nadali smo se najboljem, da. A meni je rečeno večeras da kupim knjigu i za mamu, tako da jebi ga mamin sin što bi se rekao. Pa da, nadam se da se tako pitanje neće postaviti jednostavno, kao što velika pitanja u odrastanju se ne postave. Kić je napisao taj disclaimer, jednostavno dobro je došao, ali ne znam šta bih rekao. Vidjet ćemo što ti. Ali svakako privilegovano pre svega, to je dominantno osjećanje jednostavno. Da li je slučajno bilo nekih problema? Znači, da li je neko se uvredio prosto što si ti toliko pisao o tome, ili su prosto svi znali pa su ti dali dozvolu da pišeš? Nisam ni pitao za dozvolu, jer kao zašto bih to radio, jer oni su radili šta su radili, ja sam radio šta sam radio. Mislim, i nisam pravio neki dnevnik i neke skice kao eto šta smo sve radili, već sam pretočio neko koliko toliko književnu formu, da može da se čita i bude dopadljivo i ostalim ljudima, ali kao što bi se neko ljutio ako je već neko nešto tako radio. Da. Mislim, jedino ko može da se ljuti su naše majke, ali kao jebik. A, da. Pa, ljuti si za gore stvari. Ne znam, ali generalno Stefan je prenao to neko... Generalno Stefan je prenao to neko kolektivno osjećanje koje smo svakako svi imali, samo što je kod nekih bilo jednostavno izraženije, kod drugih nije. Znači, svima je od malena, nam je generalno koliko god bio život u manjem mestu lepši na neke načine, mi smo od malena indoktrinisani, pardon, da samo treba da se pali odavde i sad zavisi do kog stepena odeš, do toga će dalje još da ide da treba da se pali odavde. Čak i ako si uspešan u Beogradu, treba pališ preko, čak i ako si uspešan preko, ukoliko si dovoljno uspešan, vratit će se nazad, mislim i ono što totalno nema smisla, jel te? Ali da, mislim taj ceo moment sa malim mestom je on generalno nama izrazio i hvala mu tome što na neki način možemo ga smatrati glasom generacije. Pa da umutno. Super, hvala. Mora neko, uvijek. E sad, imam ovako jedno škakljivo pitanje. Ali nemoj da čitaš. E sad, neko ko ne zna, ko nije pročita knjigu, a ima ih, a pričamo ovdje Bukovski, Kerouak i tako dalje, znači može da pomisli da će u knjizi da se nađu neke seks scene, ljubavne avanture i tako dalje, a ti si u ovoj knjizi to vrlo vešto izbjegao. E sad, moje pitanje je sledeće. Da li se nijedna devojka još uvijek nije pojavila koja je dovoljno dostojna da uđe u tvoj roman, ili si ti jednostavno džentlmen, pa nećeš taj segment da spomeneš, iako si evo spominjao neke druge segmente, ali taj baš eto nećeš, što je baš lepo. Prvo i osnovno imao sam facijalist koja bi devojka htjela mene s iskrivljenom facom, da počnemo od toga, pa nisam, ali pre toga sam, ne znam, nisam ja nešto bio previše zastupljen što se tiče, nisam ništa sakrao, pa nisam bio, I didn't have sex in high school. Majica. Da. Tako da ne, nemam neki problem kao da sakrim bilo šta, nego jednostavno nije se dešavalo jer zanimale su me neke druge stvari, otkud znam, mislim. Previše sam ja bio povučen za bilo kako seksualno delovanje.
Mislim, ja bih volio da... Pa dobro, šta je, Bukovski je tek prvi put jebao u 24. Mislim. Ako ćemo već sad da se branimo... Ajde da ga branimo. Da, nisam džentlman. Nego jednostavno nije bilo. Šta sad? S obzirom na to da smo rekli da ćeš ti, da ti tek pripremaš neke avanture, jel tako, kao Kerouac? Znači čekamo da se završi ovo, da kažem, eto, ja kažem stanje sa koronom. Znači onda krećeš u jednu avanturu, pa onda je vreme i da kreneš i u neke druge avanture. Pa ćemo onda da vidimo koliko si veliki džentlmen, a koliko nisi, jel tako? Dobro. E sad, evo još jedno pitanje, još par pitanja, pardon. U knjizi si napisao kako je za tebe toksična vetrogradska kaldrma. Ti si otišao i prosto sam tako razumela da odlazak sa te toksične vetrogradske kaldrme može da donese boljitak. Kako ti sada, pošto si već neko vreme u Beogradu, kako ti izgleda beogradska kaldrma i što bi rekao Kesić, da li ti izgleda ista kao vršačka i zašto da? U suštini sam naslov se ne odi toliko na tome kao ja napuštam to, nego u suštini napuštam prošlost i sve ono što smo radili, kao neće više biti toga, tog zezanja i sve ostalo. Samo napuštanje se desilo, mislim, povezano i sa napuštanjem iz grada, ali nisam u fazonu da neću više nikada se vratim, svaki put kad sam slobodan odem i šta sve ne. Ali da boravim neko duže vreme stvarno više ne mogu jer psihički pretrano loše utiče. Ali gde god odeš ima toga, ali sad sam malo mirniji jer ne gledam jedne iste ljude svaki dan, ne slušam jedne iste priče, ne slušam iste frustracije, koga je koga žena zajebala, ne znam, ona priča iz kafane što se već dešavaju, da, ali svaki put slušam jedno isto. Na nedeljnom i mesečnom nivou, tako da ovde trenutno na poslu sam mirne glave i ne znam, čekam da vidim šta se dešava sa ovim cijelim sranjem, ali ne predstavlja mi nešto preterano problem i idem usput sad. Go with the flow, što se kaže. Da, za sad. Da li još neko nešto hoće da pita, pa da ja postavim poslednje pitanje? Preživjeli ste? Dobro. Neće. Oće ipak neko. Dobro, neće, baš neće. Neće, dobro. Dobro, znači nisam ja najgora s pitanjima. Ti si sada, pošto si napisao tri knjige poezije i jednu knjigu proze, poslednja knjiga proze, da li bi moglo da se kažeti da si na nekoj raskrsnici između pesnika i proznog pisca? I kojim ćeš putem sad radije krenuti? Mislim da ne može jer imam već četvrtu knjigu poezije spremnu, koliko toliko, ali kao nek se nakupi još malo materijala do proleća, zove se Nekada smo živjeli samo za subotu uveče. Da. A što se tiče proze, otko znam, mislim, započeo sam nešto novo sada, kao, stoji tu kao neki projekat, ali šta ja znam, mislim, ne može da nastane brzo kao ovo, jer ovo sam svario u 2,5-3 meseca, jer... Pa imao sam vremena i kao već se to desilo, i sad treba da stvorim neka nova dešavanja, međutim sad se dešavanja ne dešavaju. I kao, da. Zato, a poezija može da nastane svakodnevno, u svakoj situaciji, da, u svakom trenutku, tako da. Zbirka je tu već kao koliko toliko spremna i čekamo proleće, tako da. Imamo konkurs, samo da ti kažem. Znam, neka, ništa preko veze. Dobro. Hoće neko još nešto da kaže? Gago, hoćeš ti, hoće Bata je negde tamo. Bata je negde tamo, evo ja ću. Hoćeš ti, Gago? Da. Ajde. Kreće drugi deo večeri. Ne, ne kreće još. Ja mislim da će Gaga nešto lepo da kaže. Sediš? Ne. Neću da sednem, neću da ćutim, neću da te ostavim na miru. Ovako, ja sam imala tu čast, moram to reći, da prva pročitam Stefanovo delo. I Stefanovo delo me je baš dirnulo, pročitala sam to onako u dahu. I plakala sam s vremena na vreme, zato što ih sve poznajem i prepoznala sam većinu njih, tako da nemojte se zanositi, majke će vas sigurno prepoznati. Ali
moram da kažem da, ovako, kao majka, nije to najstrašnije na svetu. Znaju one mnogo o vama. Tako da mislim da ne treba se brineš. Teta će biti sasvim okej. Samo sam to htjela da ti kažem. Više se Ilija brine. Ilija, nemoj da se brineš, mama sve zna. Hvala vam puno, vraćam vas Stefanu i Jeleni, šta god želeli oni da kažu. Stefane, imamo konkurs za poeziju. I nemoj se Femkaš do proleća. Dobro, izvolite. Pato ćeš da kažeš nešto. Ja imam primetbu na deo Jeleninog izlaganja, ono kad se kad ste govorili o bitničkom ovom pokretu i o Kerouaku i ostalima, da je to bila taka moda kod njih da se da se opijaju i da se drogiraju, istorija književnosti beleži sledeće. Među najgenijalnijim piscima splinovanje nikako ne zaostaje. Svi su splinovani. Uzmite na pamet, za primjer bilo koga, uzmi Poa, jednog od najgenijalnijih pisaca planete Zemlje ikada, koji je umro od svega je umro. U delirijumu, u totalnom ludilu i bunilu. Tako da splinovanje teško da zaostaje kad je savremena umetnost u pitanju, posebno književnost, pa i muzika, Boga mi, teško da može da se izostavi. Toksini se podrazumevaju. Nego, meni je drago što smo mi ponovo dobili čast da objavimo Stefanovu knjigu i što je to roman. Što je roman u pitanju. Da, imam još jednu primetbu oko ovog momenta da koliko je autobiografski. Svaki roman napisan ikada u životu, kogod da ga je napisao u istoriji književnosti, je autobiografski. Sve je autobiografski. Čista fikcija postoji samo u nekim žanrovima koje ja ne razumem. Objavljamo mi takve knjige, vidim da se tu nešto dinamično dešava, ali ništa ne razumem kad je science fiction u pitanju ili bilo koja fikcija, ono puka fikcija. Ja tu ništa ne razumem. I sviđa mi se, ali ne razumem i dalje. Jer verovatno sam isto kao i Stefan, bez obzira na to što sam stariji od njegovih roditelja, verovatno sam i ja u mladosti naštelovan na taj neki životni moment. I tako da u umetnosti sve što nije ovo vremensko, sve što nije životno, sve što nije onako životno uzbudljivo, ja ne razumem. Ovo jako dobro razumem i taj socijalni moment koji samo na veštački način može da se sakrije, Stefan ne da ga nije sakrivo, nego je ogolio sve. Ogolio je sve što je hteo da kaže. I onako na životno sirov i surov način. I ja mislim da je to veliki, veliki kvalitet njegovog romana i da ćete uživati u čitanju, zaista. Inače, Stefanov roman je ove godine ušao u nominaciju, to je još uvek onaj kao širi izbor, ušao u nominaciju za Ninovu nagradu za najbolji roman 2020. godine. Niko od nas ne veruje u te konkurse i u te nagrade, ali svakako da ako se neko slučajno prevari, ako se zajebe tamo Teofil Pančić ili bilo ko od njih, ušta sumnjam zbog toga što oni će imati do ne znam tamo do koliko, 15. decembra je konkurs, oni će imati verovatno za polovinu, oko 200 romana je svake godine nominovano za Ninovu nagradu. A od toga njih petoro za polovinu tih romana će imati samo par nedelja ili mesec dana najviše. Pa da su, ne znam, genijalne neke hobotnice u mozgu
teško da će moći da, fizički je nemoguće da postignu to. Tako da zdrava pamet ne može da poveruje u objektivnost prosuđivanja, sad šta je koji roman najbolji. Ali svakako je to meni velika stvar što je Stefan, što se Stefan uhvatio u koštac sa tom dugačkom formom i sa proznom formom i još sa romanopisanjem, sa novelistikom, tako da ovo, ako ne mora bolje da nastavi da piše, ne mora kvalitetnije da piše i lepše, samo ako nastavi ovako da piše, ja mislim da će, da ćemo čuti za njega sa nekih mesta koje su mnogo značajnije od našeg mesta sadašnjeg. Nekako mi se ukazuje da će onda ima spisateljsku karijeru jako ozbiljnu u budućnosti. Jeste to proces, ali verujem da smo predstavili dobar roman i da smo predstavili izvanrednog pisca. Ono, sa ispečenim zanatom, koji će tek da se razvije, zato što je jako mlad i ima vremena, još uvijek. Eto, to, ja sam to tu banku uzeo. To sam otprilike htio da vam kažem. Hvala vam mnogo što ste došli i sad ćemo mi, ako imate strpljenje, u 15-20 minuta možemo da popijete piće i tako, možemo da izrokamo neki performans koji se zove Bukom protiv korone, nema pojma, to mi sad palo na pamet. Bukom protiv korone. Pa dobro, mora malo pojačati, se odvrne. I tako da ćemo da izvedemo performans, jer to je već tradicija. Na promociji moje poslednje objavljene knjige, Stefan je bio gost, na svakoj njegovoj promociji mi smo bili gosti, svakom gostuje. Da, i u Vrštu i ovde. I tako da ćemo da probamo da napravimo performans Stefan Kirilov, Dragana Bečejski-Cvetković, moja supruga i direktorka svima nama, to je onaj zajebani moment, i ja sam ponovo gitaru i pojačalo, ne znam da sviram, ali znam da foli nam ono kod da zvuči. Tako. Je, uživite. Jej! Evo, znači, ako još neko ima nešto da pita, ovo je poslednji moment, ako nema, ne. Ništa, hvala vam još jednom što ste došli večeras. Knjigu možete da kupite po cijeni od 700 dinara. Ja vam se još jednom zahvaljujem na podršci Stefanu i novoj poetici. A Stefane, tebi hvala što si odabrao da te Vetrograd oduva ka Beogradu i ka nama i da budeš baš onako, da pojačaš naše redove. Još jednom hvala, svako dobro i doviđenja. Je to. Ha?